Hristos Vaskrse, dragi naši gledalci. Ovog puta kada gledalci, zašto će ovo zaista morati da gledate. S nama je danas u ovoj trpezari crkve Ružice jeromonah Efrosin i on će nam prikazati kako se sprema prosfora. Svi znate vjerojatno za naforu, svi znate da se pričešćemo pričasnim hlebom, ali evo ovdje ćemo sad vidjeti kako do toga svega dolazi. Oče Efrosine, izvoli. Hvala. E, dobro, za pripremu jedne prosfore treba nam pšenično, belo brašno, tip 400. Jel mora baš da bude pšenično ili može da bude neko makrobiotičko, ima sad tih mnogo novih nekih tipova brašna, heljdino ili tako neko drugo? Mora da bude pšenično brašno, zato što prosfora treba da po svom ukusu i sastavu namirnica podsjeća na svakodnevni hleb koji jedemo. Danas je na tržištu mnogo raznih tipova hleba, ali kada u našem jeziku kažemo hleb, onda podrazumemo beli pšenični hleb. Tako da i za prosforu koristimo belo pšenično brašno, tip 400, mekani tip. Dobro, zašto baš tip 400? Postoje neki drugi tipovi brašna? Postoje drugi tipovi brašna, ali za hlebno testo je najbolje tip 400. Ono je meko brašno, lako se oblikuje i to nam je važno posle zbog utiskanja pečata na prosforu. Dobro, dobro. Ali dobili smo odgovor na važno pitanje. Za jednu prosforu nam treba otprilike pola kilograma brašna, koje ćemo naravno staviti u činiju. Znači, to je prvi korak. Znači, od kile brašna može da se uradi dve prosfore? Može da se urade dve prosfore. Zavisno se od toga koliki je pečat, koliko je veliki pečat. Inače, reč prosfora potiče iz grčkog jezika, znači prinos. To je znači prinos. Tako je, prinos. Prinos pre svega ovoga puta hleba. Da. Ali i druge stvari mogle biti prosfora, kao i prinos vina ili prinos ulja. Tako dalje. Sveća. Isto tako važan prinos sveća. Za praktično. Odnosno voska, ali tako? Da. Potom nam je potrebno, potreba nam je kvasac. Vidim da je ovo reč o ovome takozvanom svežom. Redovan pekarski kvasac, sveži kvasac. A ne može sa suvim? Može i sa suvim kvascem, ali su tu drugačije razmere. I sa suvim kvascem su i rezultati različiti. Tako da je praktičnije znači, koristite sveži kvasac. Koristite sveži kvasac. I to veličine zrna badema, otprilike ugao od jedne kocke kvasca, se potopi u toplu vodu. Dobro. Pa znači koliko bi nam ovaj jedan kvasac mogao da potraje? Može dugo da potraje. Znači, s tim što je potrebno se kasnije čuva u frižideru ili zamrzivaču. Tako je. Dakle, potopimo kvasac u toplu vodu i stavimo malo šećera da bi se podstaklo vrenje kvasca. Dobro, to je jedna kašičica šećera, otprilike. Tako, otprilike pola kašičice možda šećera. Opet, moje pitanje, ovo je beli šećer, da li možemo da koristimo nekakav taj tamni smeđi, kako se već naziva i tako dalje, neku drugu vrstu šećera ili je negde preporučio da koristimo tradicionalan beli šećer? Što se tiče šećera, on se stavlja samo da bi pokrenuo kvasac, tako da može bilo koji šećer. Da ima sad različitih tipova od šećerne trske, od svašta nešto. Može bilo koji šećer, ali nekako je najdostupniji ovaj naš klasičan šećer, tako da. Zatim ćemo ostaviti malo kvasac par minuta da stoji u toploj vodi da bi nadošao, da bi smo postigli vrenje. Za to vreme dok čekamo kvasac... Koliko je potrebno? Prilike? Desetak minuta. 5 do 10 minuta, zavisi sve od kvasca. Dok čekamo vrenje, u brašno ćemo sipati jednu ravnu kaščicu soli. Prosfora ne sme da bude ni suviše slatka, ni suviše slana. Ona treba ukusom da podsjeća na hleb koji jedemo inače svakoga dana u ishrani. Znači nekog neutralnog ukusa. Tako da, da bude neutralnog ukusa. To ćemo promešati, dobro. I opet moje pitanje za so, danas opet postoji te različite tipove soli. Tako i so može bilo koju koristimo. Himalajska, ne znam, kalijumova, tako da je. Koju koristimo u ishrani, tu možemo koristiti i za
prosvora. Bitno je samo da se dobro izmeša, da... Ali generalno negde je bolje da ljudi ne eksperimentišu, znači koristimo klasične sastojke. Tako je, klasične sastojke, prosvora. Brašno, kvasac, šećer. Prosvora ne treba da bude ekskluzivna po tome što ćemo koristiti sada neke ekskluzivne sastojke. Baš naprotiv, je li tako? Ona treba bude obična, jednostavan prinos zajednice, a njena ekskluzivnost je u tome što ona postaje telo Hristovo. Lepo rečeno. Dobro izmešamo so i brašno, da kada bi kasnije sipali kvasac, ne dođe u direktan kontakt so i kvasac, jer so sprečava vrenje kvasca. A, eto, interesantno. Da, pa so je poznata kao konzervans. Da, ona ne da kvasac uskisti. A da li to ima veze i sa onom rečju Hristovom, o apostolima koji su so zemlji, da li ima nekakav i simbolički, da kažem, značaj ta so koja je prisutna u hlebu? Pa možemo mu dati svakako i taj smisao. I taj smisao. Na prvo mesto ona ima to praktično da ukus i da sačuva svežinu namirnice, a onda možemo mu dati i taj simbolički značaj, gde zaista sve to pričešće jeste so našeg života. Da, baš tako. Da nam se život ne iskvari. Da nam se život ne pokvari. Zatim sledeće što dodajemo jeste topla voda. To je važno dodati zbog toga što na kraju mešanja na prosforu utiskujemo pečat sa znakom krsta i inicijalima Hristovim. Kada ne bismo dodali tu toplu vodu u testo, kvasac bi nekontrolisano rastao i onda bi naša prosvora bila neravna ili bi pukla prilikom pečenja. Zato je bitno dodati toplu vodu. Od starih kaluđara sam čuo da se popari testo, odnosno da se spreči to nekontrolisano vrenje. Tako je. Treba bude toliko topla voda da može rukom da se radi testo. Ne treba da bude ključala voda, niti da bude suviše mlaka, znači toliko topla da možemo da ulijemo u dlan i da nas pritom ne opeče. Dobro, količina vode je otprilike... Količina vode zavisi sve od tipa brašna. Znači, ljudi prate prosto kako se... Tako je. Konzistenciju samog testa. Tek malo vode, samo da čisto poparimo malo testo. Jel treba još vode? Može još malčicko vode. Malo da poparimo testo. I ostatak vode ćemo dodavati po potrebi. Po potrebi. Bitno je da dobijemo glatku i čvrstu masu. Da li ta voda mora biti, Oče Frosine, sveta voda, bogojavljenska voda, voda sa izvora Svete Petke ili voda na malom vodosvećenju u našim kućama, ili to može biti voda koju pijemo svaki dan? To treba da bude obična voda. Česmača, što bismo rekli. Tako je, voda iz slavine. Ne treba da bude niti sveta voda, niti blagoslovena voda, niti neka lekovita voda, jer agijazma nekada. Liturgija, odnosno sabranje zajednice, osvećuje prosvoru. A ne mi individualno ulivanjem, recimo, svete vode ili nekih drugih. Ono, doduše, postoji pravilo kod monaha da se za vreme mešanja prosvore izgovaraju psalmi, odnosno Isusova molitva i tako dalje, ali to nije sa ciljem da bi se osvetila prosvora, jer se prosvora osvećuje na liturgiji. To ima drugi značaj, značaj da je svako naše delo u životu zapravo molitva. To sam hteo da pitam, da li je sad ova stvar što vi... stojite praktična stvar ili je neki molitveni izraz? Znamo da stajanje označava vaskrsenje, recimo, u liturgiji. Da li čovjek može prosvora, kako je, recimo, slabijeg zdravlja, neka baka, recimo... Naravno, može prosvora da se mesi i sedeći. Nekako je mlađim ljudima lakše da stvari rade stojeći. U tom pogledu nema nikakvih ograničenja. Naravno da može i sedeći da se umesi. U slučaju zdravstvenih razloga ili... Tako je. Tako i životne dobi prosto i nekih drugih okolnosti. Nekada smo umorni, ne možemo da stojimo dugo. A koliko je, recimo, sad to, da kažemo, mešanje prosvora, da kažemo tako neka vrsta ženskog posla, pod navodnicima? Da li može i neko od... da kažem, muškog dela crkve da umesi prosvor. Znam da je to neobičajeno, ali... Da, kod nas neobičajeno, ali svakako da mogu i muškarci i žene da mese prosvore. I ne da mogu, nego bi trebalo, jer prosvore su prinos svih članova crkve za liturgiju. Ja baš sad razmišljam, sem vas koji ste monasi i tako dalje,
recimo, mogu ljudi da budu pekari, pizza majstori, zašto ne u tom smislu ljudi koji fantastično barataju testima. Pa čak i svi drugi ljudi koji možda nemaju kulinarskih iskustava mogu da umese prosforu. Dobro. Zatim ćemo sada dodati kvasac, koji je nakon 10 minuta počeo da radi. I zamesit ćemo jednu kompaktnu masu, tvrdu masu. Dobro, znači, što tiče molitve, to sam isto želeo da pitam, znači, u manastiru kad se mese prosvore, govore se psalmi, da li je to psalm 50 ili kako već... Da, obično se za vreme mešenja prosvore govori Isusova molitva, zato što je praktičnije, jer je čovek dok mesi u pokretu. Da. A psalmi se čitaju dok čekamo da testo naraste ili dok čekamo da se prosvora ispeče. Dobro. Ali da li, ajde kažemo ovako za ljude koji nisu na tom duhovnom nivou, svakako trude se i napreduju, to se podrazumeva, ali da li je molitva prilikom pravljanja prosvore obavezna? Barem neka molitva možda ne mora biti... Tako je, ne mora to biti isključivo psalmi. Ali molimo se, kao što se inače molimo dok obavljamo bilo koji posao, dok neka domaćica kuva ručak, ona se svakako moli za sebe i za svoju decu, dok čovek odlazi na posao, on se moli za sebe i za svoju porodicu. Da, slučaju i sva molitva je najpogodnija. Tako je. Ja sam sad ovde kao pratilac, pa pijem i kafu, neka mi ne zamere gledalci, ali to je više sad, jer to nešto nam ruši koncepciju. Ne ruši koncepciju, naravno. Ali bi, recimo, možda bilo, ako bi samo neko mesi, recimo, nije da se pije kafa i da se mesi, mislim. Pa tako je, kao inače što obavljamo mi kao hrišćani, sve poslove obavljamo savesno. Da, određen dozu strahopoštovanja, onom straha Božijeg, da ne povredimo Boga, da? Unosimo u svako svoje zanimanje, u svako svoje delo. Pa samim tim i kada pripremamo prosvoru, naravno da nećemo, ne znam, gledati... Biti neprilično. ...televizor ili neprilično razgovarati. Ipak ćemo tom momentu posvetiti jedno dužno poštovanje, uvek sa svešću da taj hleb sutradan na liturgiji treba da postane telo Hristovo. U svakom slučaju molitva nas sabira, pa nekako uvek i ta i tišina možda koja neki puta... Tako i tišina je molitva. I tišina je molitva. I određena pažnja, molitva nas uči tome, da budemo pažljivi u životu i kad bilo što drugo radimo. Da. I pobožna misao je molitva. Da, bogomislije što bi. Tako. Da, to tačno, dragi gledalci, možda i da primetite, recimo da čovjek može, primjer radi u gradskom saobraćaju, se molitveno ponaša. Što imati pažnju gde je ušao, kod koga je ušao, da li neko stariji, recimo, ne daj Bože, stoji, a on sedi ili ona sedi. I tako dalje, će malo imati osjećaj za ljude oko sebe. On sam dužno pažnji. E, dobro, sada kada smo umesili jednu kompaktnu masu od testa, testo ćemo ostaviti da stoji pola sata. Da bi ono nadošlo, da bi počeo proces vrenja, ostavljamo ga u činiju u kojoj smo mesili. Malo ćemo dodati brašna na dno da se ne bi testo zalepilo. I ostavljamo to da stoji pokriveno čistom krpom pola sata. Evo, prošlo je pola sata, testo je poraslo i oče Frosime, šta dalje radimo? Sljedeći korak jeste da sada ponovo premesimo testo. To je važno zbog toga da bismo istisnuli sav vazduh koji se nalazi u testu. Jer ako ne bi istisnuli vazduh iz testa, prosvora bi pukla. Ja sad gledam ovo mešanje, da li postoji neko pravilo da se mesi striktno desnom rukom ili može... Ne postoji nikakvo pravilo. Kako je kome lakše? Obično... Većina nas smo dešnjaci, pa u tom smislu, to je logično. Bitno je samo da se sa svih strana dobro izmesi testo. Prilikom mešenja, taj drugi put, čuće se puckanje testa. To je znak da vazduh izlazi. U testu se stvore vazdušni čepovi i kada se stiska, ti vazdušni čepovi se probijaju i vazduh izlazi iz testa.
Tako da ga treba mesti dok god se čuje puckanje testa. 5 minuta. Time postižemo da prostora bude kompaktna, da se ne drobi i da odstranimo višak vazduha. I kada završimo to drugo mešanje, prostor ostavljamo da stoji, to jest test ostavljamo da stoji 15 minuta. Dakle, opet da se pokrene vrenje testa, da vidimo koliko će se vazduha napuniti za tih 15 minuta i onda ćemo je ponovo premesiti. Ako dozvolite, ja bih malo da obnovim ovako gradivo, znači prvo smo zamesili testo, ostavili smo pola sata i čekamo sad još 15 minuta. Tako, čekamo još 15 minuta. Evo, prošla je druga pauza i 15 minuta, znači ukupno 45 minuta koliko traje naš školski čas i šta dalje nam slijedi? Sada prelazimo na sledeći korak. Uzet ćemo neku drvenu podlogu. Znači, ovo nam više ne treba. Treba će mi brašno. A, brašno. Izvinjamo se. Uzet ćemo drvenu podlogu na koju ćemo staviti malo brašna. I onda ćemo ponovo premesiti testo. Znači, ovo je sad treći put ga mesimo. Tako je, treći put ga mesimo. Da li tu ima neke simbolike u ime Svete Trojice ili tako nešto? Ili će možda biti još neko četvrto mešanje, možda i peto? To se u praksi pokazalo kao najpraktičnije. Kao najpraktičnije. Ja kad sam učio pravim prostora, sam se dugo mučio sa tim da mi ne pukne prostora. I na kraju sam shvatio da moram 3 puta da premesim da bi ne bi pucala. A vidite koliko je taj princip trojičnosti prisutan u mnogim detaljima našeg života. Da. Kada smo premesili testo, razdvajamo ga na 2 dela. Zašto na 2 dela? Zato što ćemo prostor praviti iz 2 dela. Jedna prostora se sastoji uvek iz 2 dela, ima donji i gornji deo. Evo ta 2 dela, otprilike postoje različita tumačenja. Zemlja, nebo, pa mi smo živimo na zemlji s nebeskim životom, ali mi je nekako, čini mi se, lepše da je tumačenje. Mislim, ne zna se sigurno zašto je tako, tako je praktično u svakom slučaju, da je možda reč o 2 prirode u Hristu. Pa moguće, i meni to zvuči kao najlepše tumačenje, s obzirom da će prostora biti telo Hristovo na liturgiji, onda mi je to najlepše tumačenje da zapravo 2 dela prostore predstavljaju 2 prirode Hristove. Da. I da ukradim jednu misao jednog svetitelja, svetog Jovana Damaskina, koji je malo pre naš Stevan citirao, a to je da, u nekom razgovoru koji smo imali neformalan pre ovog snimanja, a to je da se kaže hleb, inače običan hleb, hrani naše telo, postaje naše telo. Eto, toliko koliko i više pričasni hleb nas hrani. Potom ćemo blago pritisnuti te 2 polovine prosvore dlanom, tako da ih razvučemo, ne treba budu tanke, malo samo da poravnamo gornje delove. Da li ima neko pravilo koliko promera treba da bude prosvora? Prosvora treba da bude tolikog promera koliki je pečat. Znači, u zavisnosti od toga koliko nam je veliki pečat, tolike pravimo loptice. Zatim ćemo sada da spojimo naše delove. Malo ćemo pokvasiti polovine mlakom, vodom. To je važno zbog toga da bi se testo zalepilo, da se prilikom pečenja ne bi odvojilo. A recimo, korištenje tih drugih stvari, kao što je premazivanje uljem ili sipanje mleka u kvasac, to ne bi trebalo? Da, to ne bi trebalo da se radi. Kao što smo na početku rekli, ne da ne bi trebalo, nego to prosto nije u našoj tradiciji, to ne treba da se radi. Kao što smo na početku rekli, prosvora treba da bude jednostavan prinos, koji po svojoj formi i po ukusu podsjeća na svakodnevni hleb koji jedemo, jer svoj život prinosimo Hristu kroz liturgiju, a hleb je simbol našeg života. A da, hleb postaje naše telo, tako je. I osim vode, soli i kvasca, ništa drugo, niti ulje, niti mleko, niti bilo koji drugi sastojak. Gledao sam. Da, neko može da padne na pamet da premače jajima, recimo. Tako je. Ali prosvora se priprema na najjednostavniji način.
hleb, zapravo voda, brašno, kvasac, so i eto malo šećera zbog vrenja. Gledao sam na internetu neke protestantske frakcije u Americi prave hleb za pričešće kao kolač u koji se stavljaju i mleko i suvo grožđe i tako dalje. To nije naša tradicija. To nije u našoj tradiciji. Znači ovde de facto što jednostavnije nema. Tako je, jer... Ono, stavljamo samo što je nužno, de facto. Tako, ono što je nužno i što čini svakodnevni hleb i što na kraju krajeva simboliše i naš život. Da, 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 jer naravno ko jede, pogotovo u prošli, ko jeo hleb sa grožđicama. Tako je. Ili hleb od helje svaki dan. Danas se jede. Ali ipak, mislim, da kažem, prosfore baštini... Da, u našoj svesti hleb je od belog brašna, sastojci njegovi su voda i kvasac. Sada ćemo uzeti pečat koji ćemo pažljivo utisnuti na prosforu. E, ali ja bih zamolio samo da malo objasnimo šta ima na tom pečatu. Ovde koliko vidim, piše ISHS, to je već jednostavno pretumačiti Isus Hristos. Ispod piše Nika. Da, Nika znači pobeda na grčkom. Dobro. Znači Isus Hristos pobeđuje. Ovde vidim ove devet malih trouglova. Tako je, to su takozvane čestice i one izobražavaju razne svetiteljske stepene koji se ređaju na diskos prilikom proskomidije. Mi verujemo da je liturgija sabranje svih na jednome mestu. I živih i mrtvih. Tako da, sada na diskosu zapravo... U liturgiji su svi živi, de facto, da. Tako je. Da, to bi onda bolje mogli reći i nas živih i onih koji su pre nas živeli, jer su u liturgiji svi živi. I mi praktično na diskosu, dakle, imamo sliku toga sabranja. U sredini sveštenik polaže centralni deo prosvore, koji se zove Agnec, ili Jagnje Božije, odnosno Hrista, koji je u sredini i oko njega sabrani svi svetitelji, od svetih proroka do svetih iscelitelja i čudotvoraca. Znači mučenici. Mučenici, apostoli, prepodobni. Zatim je tu deo koji se vadi za presvetu Bogorodicu. Dakle, i ona je zašto za nju posebna kao naša majka, kao majka svih hrišćana. Ali da li je možda to zbog toga što ona dala svoje telo? Tako je, zato što je dala svoje telo, telo Hristu, i zato se njena čestica posebna. Za tajnu očovečenja Hristovoga, da? Iz gornjeg pečata se vade čestice kada sveštenik pominje imena naših srodnika i prijatelja. Živih, da tako kažem. Živih, da. Za zdravlje i spasenje. A iz donjeg pečata se vade čestice kada sveštenik pominje imena onih koji su preminuli. Dobro. Da, znači imamo ceo... Da, i imamo celu crkvu sabranu oko Hrista na diskusu. Da, da, da. A ovo su ovako ukrasi. To su ukrasi, da. Da, potpuno. Izgledaju ovako kao neke zvezde, pošto jeste Isus je... Tako, sunce, da, svetlost, uvijek vezujemo to. Sunce života. Je također ovo poređeno krstoliko. Tako je. Da. Krstoliko je poređeno. Sada ćemo pažljivo utisnuti pečat. Pritisnemo dobro da bi ostao dubok trag u testu. Vidite kako sada razvlači testo tačno po obimu pečata. I trudimo se da pritiskamo pečat ravnomerno da bi prosvora ispala ravna. Stavljanje pečata je jako bitna stvar, na taj način tako ovaj hleb postaje... Tako je, hleb postaje prosvora. Tako je. I na neki način se sad, za neku nijansu, on jeste naš svakodnevni hleb, ali se zbog pečata razlikuje. Jeste, zbog pečat ga odvaja od tog... Da. Drugog hleba koji možemo kupiti bilo gde. Da. Jedna mala digresija, a mislim da će našim gledocima biti interesantna. U najdrevnije vreme, znači 4. veka, ne znamo ranije, postojali su krstovi metalni kojima su beleženi hlebovi, odnosno prosvore tog vremena. Jedan od tih krstova pronađen je baš u Beogradu i bio je krst Svetog Atanasija Velikog, koji je između ostaloga bio progonjen i nalazio se u progonstvu od raznolikih tamo careva koji ga nisu voleli baš ovde kod nas. Ovde je bila granica, pa to je bilo neko mesto
onako zadnja stanica Beograda, otprilike, odnosno Singinovom tadašnjim. E, to nisam znao. Da. Čuva se u Muzeju grada Beograda, inače, eto. Pogledajte na internetu, izguglujte, znači, krst Svetoga Atanasija, ali koji nije bio krst koji se nosio, znači, nego bio krst za obeležavanje pričasnih hlebova. Sada, kada smo utisnuli pečat na prosforu, važno je uraditi jednu, zapravo poslednju, praktičnu stvar. Čačkalicom ćemo izbušiti prosforu, pogotovo uglove oko pečata, da bismo na taj način osigurali da će vazduh koji je eventualno ostao u prosvori posle mešanja izaći napolje, a pritom neće oštetiti pečat. Ako ne bismo izbušili rupe, nama bi vazduh krenuo da izlazi prilikom pečenja i jednostavno bi se korica odvojila od ostatka testa. I onda ne bismo dobili kompaktnu masu i prilikom proskomidije prosvora bi se raspala. Dakle, važno je izbušiti pogotovo uglove pečata. Najobičnijom čačkalicom. Da, ovo su već onako male tajne, da ne kažem zanata, a jeste ovo i neka vrsta zanata, ali mnogo je više od toga, naravno. Svuda gde imamo ukrštanje ovih znakova, dobro je probušiti, jer na tim mestima obično ostaje vazduh. Prosvoru moramo peći na niskoj temperaturi i moramo je peći dugo. Znači na laganoj vatri. Na laganoj vatri. Peče se na 120 do 150 stepeni, najviše. Zato što ona ne treba da bude rumena gore, kao ostalo pecivo. Ona bi trebalo da ostane bleda gore, a da unutra bude pečena. 150 stepeni maksimum temperature i sat i po vremena se peče. Sada ćemo staviti u rernu. Evo, dragi naši gledalci, prošlo je sat i po vremena, pred nama je pečena prosvor, kao što vidite, ona je odozgo bleda, vidi se i konzistencija se sastoji iz dva dela, vidi se i pečat, veoma lepo i jasno. E sad moje jedno pitanje za našeg oca Efrosima, koliko prosvora može da se ispeče u jednom trenutku? Da li smo mogli da zamislimo dve i tri pa da isto vreme ispečemo? Može onoliko koliko je potreba. Trenutno, naravno, u parohijskim crkvama je veća potreba i onda može da se ispeče veći broj prosfora za jednu liturgiju. A koliko obično prosfora ide za jednu liturgiju? Zavisi od toga ako se koristi veliki pečat koji u sebi ima sve što je potrebno za proskomidiju, onda jedna prosfora je za jednu liturgiju. Minimalno nužna. Tako je, minimalno nužna. Ali može ako da se koriste mali pečati, onda treba pet prosfora malih umesiti da bi se mogla izvršiti proskomidija. A naravno, kasnije za na kraju liturgije kada se deli antidor svima, onda treba iseći dovoljan broj da svako dobije, tako da uvek za jednu liturgiju treba makar dve prosvore. Da, to je ovako jedan praktičan moment. Od svih dobijemo na kraju liturgije antidori, znači umesto darova ili naforu, i svako očekuje bar da dobije barem jedno parče, ako ne i dva ili više. Da. Kako ste vi naučili da što kaže, gotovite prosvoru, znači mesite, ispremate, pečete? Ja sam to naučio kada sam otišao u manastir. Mi sami mesimo prosvore i u manastiru sam učio od starijih otaca da mesim prosvoru. Dobro, je li to deo nekog monaškog, da kažem, poslušanja za kad dođe neko ko želi da bude monak ili monahinja ili postaje iskušenik ili iskušenica, jedna od stvari, kao što se obučava u pojanju, kao što monak koji će postati jeromonak, svešteno monak ili jerodjakon, onaj koji je monak i djakon, uči se sveštenim, jel tako, radnjama, da se tako u tom smislu uči i spremanje prosvete. Tako je. To je sastavni deo monaškog života. Liturgija je centar našeg života i onda i priprema za liturgiju uključuje i priprema za liturgiju uključena u naš život, a samim tim i mešanje prosvora je
deo našeg života. Još, jedno samo kratko pitanje na kraju ovog našeg priloga. Da li je, da kažem, mešanje prosvore u manastirima, bilo mučkim, bilo ženskim, određeno, da kažem, za neke, nazovimo, specijaliste, ili kao što se neko bavi ikonopisom, pa ne bavi se svi ikonopisom, jeli, ili je to nekako neka opšta obaveza koju bi svaki monak bi trebao da zna ili monakinja da, da zgotovi, odnosno spremi i ispeče prosvoru? A naravno da bi svako trebao da zna. E sad, konkretno, ko će kada mesiti prosvoru, zavisi od unutrašnje organizacije manastira. U nekim manastirima u Rusiji, recimo, ima posebno monasi i monahinje koji samo mese prosvore. To sam čuo nedavno od studenta koji su bili u Rusiji. Ima samo kaluđeri koji mese prosvore i ništa drugo. A kod nas, u našim manastirima, obično onaj ko je čredni u kuhinji, taj i umesi prosvore. A, znači, to se deli, kao što su črede kuvarska ili kako bi ne znam se već zvala, čreda za pevnicom i ostalo za čitanjem, tako se i priča oko prosvore okreće, tako da bi svi monasi ili monakinje prošli kroz to. To je lepo. Ako, evo, mi smo sad snimili ovaj kratak prilog, znači, ali u principu to nije ništa komplikovano, znači, već na osnovu ovoga što smo snimili materijala, svako bi mogao, barem da pokuša da spremi prosvor. Apsolutno, apsolutno, to je vrlo jednostavan proces. Ne treba niko da se obeshrabri, kao i za sve u životu i za prosvoru treba praksa, ali ako ne probamo, onda ne možemo ni steći praksu. Tako da slobodno svi treba da probaju da mese prosvoru. To je naše učestvovanje u zajednici, to je naš zajednički prinos koji donosimo nedeljom u crkvu. I to je naša priprema za liturgiju. Mi smo danas ograničili naše pripreme za liturgiju samo na post i iščitavanje molitava, ali i ovo je jedna od priprema za liturgiju. Isto kao što je milostinja priprema za liturgiju, isto kao što je svako drugo dobro delo naša priprema za liturgiju. Tako i mešanje prosvore naša priprema. Oče Frosime, hvala vam što ste vaše znanje podelili sa nama. Još jedan put vas pozdravljam najredosnijim hrišćanskim pozdravom. Hristos Vaskrse. Vaistinu Vaskrse.